Sine, šiša, sine, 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 buce, sine. Šta je bila? Ma buce, slušaj, ima taj nešto fino da ti kažem. Što me probudi, bale? Šta je bilo? Oj, tata, ti kad bi znao šta sam ja sanju. Neka, sine, vidiš što god da sanju. Ma nije neka, tata, ma nije, tata. Ma žene, tata, žene, mali, jabo. Ma bit će žena, sine, taj opravi iznenađenje. Dođiš, sine, da ti nešto pokaže. Kako, kad ti ovo krećio, tata, šta je ovo? Ma, dok si ti spavao, sine, malo žuku pojavu. Kad okreći, bolo, vidi ovdje kako je drugačije nešto. Jel da je slijepo, a? Šta je ovo, tata, šta je ovo? Au, tata, drag. Šta je bilo, sine, a ne sviđat? Stani, bole, jel ti kupleraje praviš, šta to praviš, bole? Nije, nije, sine, kakav kupleraje, ovo, sine, dosta ljepše od ovo ti je disko. Diskoteka. Slušaj, kakav bola disko, a bit će mali, ja. Kad? Ja, to je najvažnije. Jel tata, kak? Dok malo sredim, vidiš da nije sad kako treba sređeno, vidiš? Ja, ja. Još malo i bit će gotovo. Dobro, tata, bravo. Oj, to će biti perfekcija, tata, svaka čast. Nek se tog sjetio, čašća, ti s legenda, jer života ti s legenda. E, ali sine, iznenađenja nije kraj. Nije kraj iznenađenja. Pa šta je sad, tata? Pa, vodim te da ti nešto kupim. Nije, tačnije, nešto kupim. Slušaj, idemo u kockarnicu. Tata, vole, ja ovako mali, neće me pustiti u kockarnicu. Ama kockarnicu za djecu, sine, pa ne bi tebi taj odel pravu kockarnicu. Pa za djecu, pa bit će zanimljivo. Tata, ja ti bio iskren, ja volio i onu pravu, ako me razumiješ malo i to. Kad dođe vrijeme za to, trenutno nisti još toliki. Dobro. Ajde, vidi, ajmo napolje. I onako će sad mrak, ti spavao dugo, čoveče. Pa šta ću ja, tata, pa šta ću ja, ne, vezi, ajmo, bola, malo i pomoć. Joj, stan, tata, bola, pa ne mogu ugaćama ovako, bola, stan da se presvuče. Pa idi se presvuci, sine, šta čekaš? Oj, ja sam se sredio, pravi sam me nekim, ma nea šta, bola, ma nea šta. Alo, tata, vidi me, a? Ja se gotovo, doma, sine, znači, i onako malo pohladno, nek se obuku, ajmo se. Pa tu, baš zbog tog. Ija, tata, možeš li mi malo nešto konkretnije reći tu, ako me razumiješ? Neću ništa konkretnije reći, vidjet ćeš, sine, kad dođeš. Pa vidjet ćeš, sve će biti jasno, samo ti mene prati. Oj, aj dobro. 1, 2, 1, 2, tata, uspori, bola, uspori malo, bola. Šta uspori, pa vidi, mali si, nejaš kondiče, taj ima. Joj, što nisam uzeo motor, joj, ja sam budala. Ideš li, sine, ljubi taj? Idem, bola, idem, ajde, pa čije to čovječe? Pa čije to čovječe? Zatvorit će se kockarnica, evo, pa čije? Ispred nas je kockarnica, sine, evo vidiš, mrak, padel, ne ima veze. Tata, gdje me to vraćaš? Pa ne vraćam te, ljubi taj, nemoj da prineš. Pa jesi ti, pa jesi ti svjestan da sam ja ovdje bio već jednom? Ma znam, sine, ali ne idemo uopšte u tu plavu, idemo u crvenu, sine. A, u crvenu? Bacamo sve na crveno, pa ja, sine, ulazim unutra. Aha, dobro. E, sine, znači vidi ovako, slušaj me, ti si bio tamo, a mi idemo sad ovamo. Ovamo mi idemo. Šta je ovamo, životinje neke, ja? Pa kockarnica za životinje, znači, možeš dobiti ljubimca svog, znam da se odvijek želio da vaš ljubimca. To tata legenda, to majmune, to kralju, nemojem tepat, nisam ja toliko malo, bolj, šta je s tom? E, vidi ovako, sine, biraj koji god hoćeš, ja daju kupuje, eto. Koji god hoću? Koji god hoćeš, sine. Nemoj me zezati, jel, a koji, šta ti misliš, možda kira da uzmimo nešto? Kira, pa ne znam se da li ćeš dobiti kira, zato je kockarnica, ali tako si. Aha, oj, tata, šta je ovo ovdje? Au, tata, ovdje nešto skupo, a joj, vidi ovo. Ne znam, sine, ima lijepi stvar, ne se sviđa. Ima, tata, ima. Šta je ovo, tata, šta je ovdje? Kako je majmun? Aj, tata, vidi ovog međeda unutra. E, tata. Šta je ovo, kakva je ovo mašina ovdje? Je, pa to je možda najbolja, vidi. Slučajno, ne odabir. Pa jebal, sine, to je dobro. Slučajno, ajde probamo, tata. Eto ga, sine, evo ga, ispalo jaje. Vidi jajeta, sine. Šta je ovo, tata, šta sam dobio? Vidi ga, vidi duša mala, ne znam šta sam dobio. Gdje da vidimo, tata? Sine, sad moraš se malo brinuti o njemu i odatle će izaći životinja. I životinja koja izađe bit će neka zanimljiva. Oj, vidi, tata, idi jaje za mnom, tata. Je, hoće da pije, žedno je jaje. Ja, žedno, ajde. Hajde. Evo ga, sine, pije, vidi ga što pije. Oj, vidim ga, oj. Joj, šta će biti, tata, šta će biti? Ovo će biti dobro jaje, ne znamo. Šta će, joj, ali našta te ovo jaje posjeća, tata? Posjeća me na neku žirafu. Kako, bala, žirafa, šta će mi žirafa zakućnog ljubimca, ali jest?
A pa ne znam, možda tigar. Tigar se ljubi. O, tigar, oj. Bilo bi dobro da imaš tigar. Ali tata, oni su opasni, tata. Hoće da se kupa. Hajmo, sine, odaj se da se kupa. Hajmo ga ukupa, znači, napravo. Ajde, bolam, prati me. Polako, tata, bolam, polako, može naići auto, neko te pokup, bolam. O, ja, još ovo nosim i ti opet sporta. Ajde, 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 stani, bolam, pa ne mogu, nisam ja toliko brz. Au, tata, tata. Joj, kad izađe nešto iz jajeta, svidjet će mu se naša kuća, sine. Pa, ja se nadam da će biti nešto dobro. Kupaj jaj, naš, moraš se i ti si neokupati. Nemoj tata, bala, ja sam se malo samo smrdio, nisam puno šuda, vidimo šta će ovdje da budi. O, tata, ovo će biti tamo nešto baš, baš dobro, čeć. Eto ga, šta bi? Oj, tata, jes dobro, tata. Sine, evo ga, to bi si lava, sine. Lava, če si majmune? Nije majmun, love, sine, love. Pa tata, isto je to, bala, isto. Pa če si lave? Pa če si lave? Vidi ga, jest fin, sine, imaš kućna ljubica, lava. Ajoj, jest fin. Vidiš ti, bala, on je sad bezopasan, bala. On je već od tebe, sine, jako je najmanji nekako. Pa dobro, ne, vesi. Tek izlegoć. Sine, pa, vidiš, znači, okupali smo ga i on se izlegao. Pa dobro je tu. Tata, mogu li mu ime ja dati? Joj, ne znam koji ćeš ime da mu da. Može, sine, ime mu, znači daj odmah sad. O, ne imam pume, tata, ništa mi ne pada na pamet života. Evo ga, tata, prati me. Pratite, ajoj, jeste fini, baš mi se sviđa. Oj, gledaj ga, gledaj ga. Oj, Mira, Mira mali, oj, gledaj ga, tata, ma nema šta, bola, ma nema šta. Super, vidi. Vidi ga kako je fin. Ajoj, majoj, ja sam sretan, hvala tata, živi zdravio. Ajoj, neka sine, zaslužio si, zaslužio si. E, ali ja sad imam jednu ideju, tata. Kakvu sine ideju imaš? Idemo malo prošetat, lava, nek vidi i mačke, šta je, razumijem. Neka, neka, pa sve će biti, sve će poletiti. Ne mislim ja na mačke, životinje, bola, na mačke, mačke se, ma šuši, ma šuti, bola, šuti. Moj tata, oj, žedan, ožednio, stan da ga malo napijemo. Evo ti mlijeka, pi, polako, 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 bola, bravo, to, kraljo, bravo, ajd vam. Evo tata, nahranio sam ja njeg, nahranio. Jesi li? A pa super sine. Tata, vidi kuće, čovječ. Vidi, pa vidi kuće, vidi male sine. Ćao, Emily. Pa ćao. Mala. Pa vidi. Tata, ona je zainteresovana za mene, tata. Jel zainteresovana? Hoćemo li je primiti? Tata, hoću je. Ja ću ju za ženu, tata. Evo je, postala nam je nova mama. Ona je moja mama. Ma nije, tata, nije ona meni mama, majmune. Tata. Daš da vuti, pa vidiš kolika je sine, može biti mama. Tata, ne može tako, tata. Ona je moja mala. Vidi nosate. Ma, tata. Ne, šta je sine? Ma ona je moja mala, tata. Sad joj sine uzmi. Alo, mala, pa če ćeš? A pa pusti me, alo, tata. Šta je sine? Pa tata, ja ne znam šta ova mala hoće sa mnom. Mala, hoćeš ti da idemo kod mene kuće, ajmo imam kor veliku sobu, alo. Hajmo je odvest. Od vam, prati me vam, ajde ljudko. Ajde, ženo, vamo, ženice, ajde. Ma nije ovamo ona, ženo. Ma tata, nije ti ona žena, ona je moja šut. Žena, bol. Ona je moja žena, tata. Nije, šuti, moja žena, ne može biti moja žena. Kako ne može, od vam. Evo ovdje vidiš, ovo nam je moja, naša dnevna soba. Dođi vamo. Ovdje je moja soba, ovdje ću, znači ovdje ma, ćeš da spavaš. Dođi, slušaj, slušaj me mala, ti si moja, nisi njegova. Vidi, vrati mi, lava, alo, tata. Neka, šuti, sine, dobre, si igramo, žena, odvamo, mala. Odvamo, mala, prati me vam, mala. Hajmo, hajde vam, mama. Ostan ti, tata, bola, moram se igrat nešto s njom, ja. Joj, tate, bola, joj. Šta će se ti igrati? Pa tata, bola, jel ja tvoj, odvam, dođi gore, penci, halo. Pa mola, bola, pusti me, nisam tebe zvao, pička, ti ma, oj, tata, evo me, evo me, sine, šta je odvam, bilo? Odvam, uđi, zatvor vrata. A gdje je mama, stani, mama, a tu je bježi mama. Bježi, uđi vamo, slušaj me, tata. Reci, znači, ovako, ne možemo na taj način funkcionisati, tata. Kako, sine, evo vrijeme za spavanje, hoće mama da spava. Ona ili je moja ili tvoja žena, ne može biti ništa treći. Pa tvoja mama. Aj dobro, sljedeći puka, vaka neka budi, bit će moja žena, jel dogovore? Sve tebe su curce male, to ti tražu, moje čucine. Ma te bolam, tata malo starija kuka. Mama, dolaz da spavamo, pusti cugu, glava, dolaz da spavamo. Odo i ale spavati, mrtav sam umora. A ljubi taj od svoga sinčića, vidi kako je meni malen izgleda. Bući. Ajde spavaj, sine. Bježi ba, konju, nemoj smita. Joj. Koliko je sati?
Oj, oj, moj, nemamo ovdje sata, bolan, joj, joj, stan da se odimo kupat prvo, čovječe, znači da se okupam, dži, tata, da li je on ustu? Oj, je sad ljepši, čovječe. Lave, bolan, lave, a, razbolio se, odo tatu probud, joj, tata, tata, ustaju, pičkuma, ta, što je bilo, sine? Tata, lami se razbolio, tata. A ja vidim neka galama, ja se probudi, sine, rekao, šta se dešava? Hajmo, sine, ga udmah u bonsku. Hajmo, bolako veterinara, čovječe, aj, požuri, požuri. Ajde, tata, trči, trči, tata. Evo, trčim, sine, ništa ne brin, neće lavu ništa biti. Nemoj, tata, da mi umri. Oj, molim ti, izdrži, izdrži, sine, ništa ne brin. Tata, daj ga uprti, uprti ga, tata. Brži ćemo tako, požuri. Idemo, ništa ne brin, neće, bit će tebi dobro, lave moj, bit će. Ajde, tata, molim te, požuri, čovječe, požuri. Evo, sine, pa nisam mu tate još ni ime dao, čovječe, on će umri. Daćeš mu ime, daćeš mu ime, evo sad ćemo ga izliješiti. Doktore, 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 pusti doktore, pusti sine, dolaze vama. Pa tata, pa on nam treba pomoć. Evo ga, sine, čekaj, čekaj, evo ova se razbola, sačka. Vidi tate, mali, oj, al vrčka, vidi. Šuti sine, evo ga, stavili smo lava sine da se ovdje. Tu lave, tu lave, vidi, vidi guzova, tata. Pa te pusti sine, pa sad ne brineš o lavu, jel? Pa brinim, tata, volim ja lava, bolam, vidio sam. A vidi mali, tata, joj. Pa voliš je guzove, jel? Pa šuti sine. Šuti, tata, pa samo šmekerski. Evo ga, sine, lav je zdrav. Pa kažem ja, sine, lav je jako. Pa pusti ga, pusti ga, ne vjerujem ti dok ne pusti iška. Eto ga, eto ga, sine, vidiš koliko je fin. A, to, lave kralju, to. Oj, vidi ga, ahoj, to, to. I, tata, tata, ma, slušaj, naćemo i njemu kako malo, ako me razumiješ. E, hoćemo, ne, sad, ozbiljno hoć da te pitam, hoćemo stvarno onu žurku praviti ili šta? Hoćemo, sine, ništa ne brin, ali se plašim ovdje biti, sine. Što? Vidi ovog tamo djeda mraza golog čovječe, moramo bježati. Oj, bježi, tata, bježi odavde. Bježi, sine, odavde. Bježi tamo, bježi na drugu stranu. Tata, gdje ćemo sad, tata? Idemo sad, sine, kući. Mrak je tako da vrijeme da spavamo. Da se lijepo svi odmorimo. A kad je žurka, kad je žurka tata? Biće žurka sutra naveče, sine, pazi. Dobro je, dobro je, dobro je. Sutra naveče je žurka, ja. Ja, sine, tako da, hajmo. Oj, tata, bolan, ali treba... Sine, stani, sine, sine. Dobro se, sine, naspavaj sutra za žurku, jes čuo? Dobro, tata, dobro, znači, ali treba se u isključbu, potraviš struje, samo tako.